Usekovanje predstavlja portret jedne porodice i njene crne ovce i najmlađeg člana Jovana. Sve ih pratimo u jednom danu, u jednom stanu za vreme slave usekovanje glave svetog Jovana Krstitelja, gde roditelji kriju od Jovana i gostiju da se razvode, a Jovan krije od njih da koristi narkotike i nada se da će ga vanzemaljci izbaviti iz beznadežnog i besmislenog postojanja na zemlji. To je ukratko. Premijera filma koji je osvojio publiku i žiri u Moskvi, ali i u Sopotu i Nišu, zakazana je za sutra u MTS dvorani. Moji gosti su i autori ove priče, nagrađena mlada glumica Anita Ognjanović i reditelj Siniša Cvetić. E, dobro jutro i dobrodošli. Sve sam ispričala, jel da? Sve, odlično. Kako je to lako tako ispričati u jednoj rečenici, jel da? E, recite mi kako ste? Odlično, vrlo uzbuđeno u stvari. Pa dobro, da. Divno, uzbuđeno, neprobuđeno, ali spremno za sutra. E, dobro, ali meni se čini, barem tako kažu vaše kolege, najvažnija je ta prva premijera, u stvari da čujete šta kažu iz publike. Kakve su vam reakcije do sada bile? Pa dobro, ovo je drugačije, ovo je beogradska premijera, tako da se ona malo razlikuje od ovih svih ostalih premijera koje smo imali. A kakve su ove do sad bile? Ove do sad su bile odlične i onako, film je bio svuda po svetu na neki način, bio je i po Srbiji, svuda je dobro prošao, reagovala je publika jako dobro. Posebno nam se dopalo to što se eto baš to u inostranstvu dopao ljudima i čak smo dobili eto i nagradu publike u Moskvi, što je dokaz da nekako film komunicira, uprkos tome što se bavi, da kažemo, vrlo lokalnom temom kao što je slava u Srbiji. Kako je bilo na Mokroj Gori? A, super. Super, super, da, da, da. To je bukvalno bila predpremijera u stvari. I to je isto interesantno. Gustav je tako internacionalan festival, tako smo tu imali prilike čujemo komentara ljudi iz raznih delova sveta. I šta ljudi iz raznih delova sveta ne razumeju? Je li ima nešto što... Baš naprotiv, sve su razumeli. Čak sam na internetu pročitao neki komentar da naš film zapravo dobro objašnjava naš mentalitet drugim ljudima. E, a kakav nam je mentalitet? Dakle, to kad kažete, to je tako jednostavno u jednoj rečenici reći. Roditelji kriju da se razvode, deca kriju nešto drugo, svako ima svoje probleme, sve u jednom danu, sve u jednom stanu. Da. Kako da ne bude, šta uraditi i čime ste se vi vodili da ne bude klaustrofobično? A film je klaustrofobičan, ali zato je zabavan. Aha, dobro. Ne, film je jako zabavan, duhovit, pa... Znate, poenta je da se ti likovi dobro napišu, da njihovi odnosi budu interesantni, da glumci, naravno, znaju vrlo dobro šta rade. I onda nekako mi smo stvorili jako lepu hemiju na snimanju i onda je to sve profunkcionisalo i prosto sad, vi kada gledate taj film, vi se osjećate kao da ste s njima na slavi. I kao da ste deo te porodice i proživljavate sve ta osjećanja i te trenutke zajedno sa njima. Tako da, uopšte nije film dosadan na neki način, zato što je jednom prostoru baš naprotiv toga čini uzbudljivim i napetim. E, ali to kad, kako kažeš, zabavan, duhovit, ali u isto vreme i ozbiljan, ali i tužan. I koja je onda emocija koju vi kao glumci treba da date? Šta je tražio od vas reditelj? Treba bude tužno, zabavno? Sve je u kontradikciji. Pa, scenarij je sam po sebi jako životan. Nekako, kad pročitala sam ga u jednom dahu, kao i svi glumci, bukvalno mi koji smo igrali, i nekako i dramatično je, i smešno je, i čas ti se plače, čas ti se smeje, i onda nekako samo proživljavaš te stvari i to nekako teče. A je li tačno da ima, oni koji su gledali, kažu da ima jednu pozorišnu atmosferu u stvari? Jeste, možda zbog tog jednog prostora i nekako smo svi osuđeni jedni na druge i vi koji nas gledate i onda samim tim nekako... I zato im misle gledalci da su tu sa vama u stvari. Da, da, stvarno jeste tako. E, ali kada... Kada imamo, recimo, kad smo u pozorištu, ipak ti tu diktira tu emociju i način, verovatno, na koji ćete igrati, vam diktira i publika ovde. Ovde toga nema, ovde imate ove koji su iza kamere. Kakve su bile reakcije na samom snimanju? Koliko vam je bilo važna reakcija i feedback cele ekipe, ne samo od reditelja? Znaš kako, nas je bilo dosta za tim stolom. Ja sam najviše imala do duše scena sa Pavlom u sobi, ali nekako skroz drugačije kad ti čitaš scenariju i kad dođeš na sam set oko svih tih glumaca, koliko nas je bilo 10, nemam pojma, i onda
tačno uđeš u taj svet odma i pratiš sve ljude, koji jasno su ti svi odnosi, jer pre toga smo radili Siniš i ja, David i ja, ali ovde je skroz neka druga dimenzija. Tako da smo se svi nekako ukačili i onda to samo postaje igra. Da. Sutra je u MTS dvorani, dakle, kada dođe neki stranac i pita vas, ej, kakva je jedna srpska porodica? Šta mu vi kažete? Pa ne verujem da može tako lako se odgovori na to pitanje, zaista. Srpska porodica je zapravo verovatno slična svim drugim porodicama na svijetu. Sve porodice su verovatno slične jako. Ne znam baš da li se sad mi toliko razlikujemo ili da li se porodice toliko međusobno razlikuju. Ono što nas sve spaja jeste da smo ljudi, da imamo neka svoja osjećanja, neke svoje strahove, probleme, neke stvari koje prećutkujemo. Kakva je ova porodica? Pa ovo je jedna, ajde kažemo, tipična porodica, u najboljem smislu te reči. Mislim, opet to kažem, mi smo hteli da se bavimo međuljudskim odnosima, strahovima sa kojima svako može da se saosjeća i da ih prepozna. Tako da na taj način ova porodica je neki presek našeg društva u stvari. To je ona. Ona možda nije ni stvarna porodica, više nekakva slika našeg društva. U toj porodici ima svega. Svega pomalo, verovatno, od svakoga u Srbiji. Dakle, kao debitant u filmu, ono što je važno, ja sam sigurna, kad god sam pričala sa nekim glumcem, glumicom koji prvi put igra neku ulogu, svako je rekao, ja ne mogu da verujem uopšte da sam dobio ili dobila ovu šansu. Jer film jeste u vašem poslu, stvarno, ja mislim da je to je želja, upisuješ akademiju zbog toga, počinješ da se baviš tim poslom zbog toga. Ovdje si dobila nagradu u Nišu za najbolju sporednu ulogu, dakle, kakva je Ana? Kakva je ta mlada devojka koju ti igraš? Da, Ana, pa ja bih baš volela da iskoristim priliku nekako da skrenem pažnju na to da je ona kao da je predstavnik jednog društva, eto njene generacije, moje, mlađe, malo starije, jer je nekako danas, čini mi se, postalo svakodnevno da se u porodicama prećutkuju stvari, bilo da muž od žene, žena od muža, roditelji od dece i samim tim deca od roditelja, jer su rasli u takvim okolnostima i onda tako i Ana se nekako suočava, bori se sa tim stvarima jer nema osnovne, kako da kažem, nije rasla osnovnim ljudskim potrebama, kao fali joj ljubavi, fali joj nežnosti, fali joj kontakt i onda samim tim ide u neko stvaranje problema i nad ocu najviše, pa onda naravno autodestrukcije kroz koje prolaze mnogi mladi. A zapravo je to manjak i komunikacije i odnosa zdravog među roditeljima. Ali manjak ljubavi? Da. Jeste i manjak ljubavi. Da, zato što često roditelji misle da nam daju sve što nam treba, u stvari je to totalno suprotno od onoga što nam suštinski treba. Da, i ono što oni misle da treba da daju. Ana na izgled ima sve što bi htjela jedna 21-godišnjakinja. A šta je to sve? Pa sve što poželi, ima sve, da kažem, površne stvari u tom smislu. Nekako su je roditelji držali kao malo vode na dlanu od malena. S tim da je, eto, nema, majka je napustila kad je bila vrlo mala, ostala je s ocem koji je praktično ne poznaje i s kojim nema komunikaciju. A pruža je sve. A pruža je sve. A u stvari ništa. Da. E, dobro. Je li ovo film koji će da bude komercijalan? Moja ambicija je bila da napravim film koji će u svom stilu biti drugačiji pristupu i temi, ali da bude komunikativan i u tom smislu da bude komercijalan. Mi želimo da napravimo malo nešto što će se razlikovati od onoga što je tipičan srpski mainstream, ali opet ne nešto što je nekomunikativno i što potpada pod ono, da kažemo, isključivo art film. Dakle, ovo mi želimo da verujemo da će ovo biti komercijalan film, da će to biti jedan mali iskorak u srpskoj kinematografiji ka nečemu što je malo drugačija vrsta filma od one na koju smo navikli. Znači, nešto što možda ima i određeni umetnički potencijal, ali opet vrlo veliku komunikativnost. Mnogo vam hvala na gostovanje u sutra. Ukoliko je premijera? Sutra u 8 uveče. U 8 uveče. Tako je, prek sutra u Novom Sadu, a od 9. je u svim bioskopima po regionu. U širom Srbije. Hvala mnogo na gostovanje, srećno i da ima dug život film. Nadam se. Bioskopski, da. Hvala.